Hvala Anastasija na pregledu ovih vesti. Sledeći pregled u 5 do 12. Mi sada nastavljamo jutarnji program. Dobro jutro Srbije, poštovani gledalci, i vama dobar dan. U nastavku naš gost jeste gospodin Žarko Popović, šef odseka, šef odeljenja za krvne delikte za upravu grada Beograda, je li tako? Dobro jutro. Penzionisan. Dobro, ajde sad. Pa dobro. Da se ovaj sadašnji... Ko bi rekao da ste već stigli do penzije? Da se ovaj sadašnji ne naljuti zbog toga. Dobro, jasno, eto, dobro. Gospodine Popoviću, ono što smo primijetili u svakom slučaju je sad vidjet ćemo u kom će smjer ovaj razgovor poteći. Međutim, pune su rubrike Crne hronike. I to, nažalost, nije ništa novo. Toga je uvek bilo i bit će. Međutim, ono što nekako je malo začuđujuće, jeste da je povećan broj devojaka koje učestvuju u obavljanju određenih kriminalnih radnji. Sad vi ćete to bolje, naravno, svrstati u koju kategoriju. Međutim, ovaj poslednji primer iz Čačka ipak jeste malo drugačiji u odnosu na sve ostale. Pa vidite, ovo što sam ja, barem informisan vezano za ovaj događaj što je bio kod Čačka, da kažemo, malo je interesantan što je to, radi se o maloletnoj devojčici koja je bila u društvu 33-godišnjeg i 36-godišnjeg mladića. To su ipak ljudi koji su dosta po godinama stariji od nje. Znate kako, današnje ove devojčice neke, naravno ne sve, to je jedan mali broj, eto, vole tako da sa tim momcima koji su iz tog sveta da se druže, da izlaze sa njima, da se osjećaju tom prilikom kao nešto važne, da su sa nekim momcima u društvu. Ti pritom momci imaju i novca sa sobom od raznih kriminalnih aktivnosti. A za ovaj konkretno slučaj u Čačku je interesantno, ona je možda njima služila, oni su neki deo kriminalne grupe koja se bavila po meni, koliko sam mogao vidjeti, verovatno nekim krivičnim delima iz oblasti imovinskih delikata, pre svega razbojništvima, čim su imali oružje, pancire, rukavice i tako dalje. Znači, krivično delo razbojništva je oduzimanje tuđe pokretne stvari upotrebom ozbiljne sile ili pretnje. Znači da će se napasti na život ili telo čoveka da bi mu se oduzela neka pokretna stvar iz vlasništva. Ona je bila verovatno deo te grupe i oni su je, što je meni jako čudno bilo, kruna, policija njih zaustavi, vide da su pod uticajem alkohola, prvo su trebali, šta u tim slučajima patrola prvo treba da uradi? Da proveri preko uređaja u svojoj centrali, da li ti momci imaju možda potragu i da li su evidentirani u krivičnoj evidenciji. Oni to uopšte nisu uradili, nego im rekli, ajde vozite polako za nama do Čačka, to je nekih 30 km. A oni pritom u kolima imaju dva pištolja, noževe, pancir košulje i tako dalje i tako dalje. To je strašan jedan propust policije. To je, ja nisam mogao da verujem kad sam to pročitao. Zatim oni su nju na vrlo jedan bezobziran način iskoristili, gurnuli njihove pištolje u tu neku torbicu i izbacili je na sred puta. Verovatno su hteli da se reše tog oružja da ne bi odgovarali za nelegalno posjedovanje vatrenog oružja, a možda su i sa tim oružjem izvršili neko krivično delo pa su se bojali da veštačenjem oružja ne budu detektovani kao mogući izvršioci, jeste. E, sad će to, oni su pohapšeni i sad mora istraga jedna kvalitetna u dogovoru sa nadležnim tužilaštvom da se sprovede, da se vidi da li su oni deo neke organizovane kriminalne grupe ili su, eto, iz neke svoje bahatosti, oholosti nosili to, ili su oni bili na Zlatiboru, verovatno u nekom provodu gore i vraćali su se u Čačak. To je ono što imamo od informacija. Sad istraga mora dati, odnosno da osvetli širi kontekst ovoga događaja. A to vi, Kruna, što ste sad apostrofirali, da sve više devojaka i devojčica, da kažem mladih curica, učestvuje u svemu tome, upravo sam vam to rekao. To je neka njihova želja, eto, da budu u društvu takvih momaka, neke to devojčice vole. Ne kažem da to sve taman posla, mislim, ne pada mi na pamet. Ne, naravno, govorimo baš o... Mali je broj tih curica koje se opredeljuje za tako nešto, ali ima onih koje to vole ili jednostavno koje su se vezale za neke momke zbog konzumiranja narkotičkih sredstava. I onda one njima služe nekad i za davanje lažnih alibija.
ona sutra bez problema može reći da to je moje oružje bilo i da preuzme delo na sebe kao maloletno lice. A ovi, pošto su punoletna lica i verovatno već evidentirani kao nosioci određenih kriminalnih aktivnosti u našem bezbednostnom sistemu, dobili bi mnogo veće kazne zatvora kao povratnici. Tako da tu razne varijante i opcije su moguće. Zato je to oružje neophodno poslati na jedno specijalno veštačenje. Ovdje imamo mi u KT centru u Beogradu jednu komoru koju smo nabavili u inostranstvu, u koju se oružje stavlja i posle određene hemijske i fizičke analize mogu se, Boga mi, detektovati mnogi tragovi koji mogu nekoga vezati za to oružje, odnosno da li su oni upotrebljavani prilikom izvršenja nekih krivičnih dela. Međutim, evo sada kada govorimo o ovoj devojci, iskreno, mene lično njen slučaj u svemu ovome mnogo više, ne mogu da kažem, interesuje, ali više me pogađa. Ne znam da li su te devojke u stvari svesne opasnosti u koju se upuštaju, što u trenutku izlaska, gde, ne daj Bože, može doći do toga da u nekom obračunu budu i kolateralna šteta, ni krive, ni dužne. Što se neretko i dešavalo, Kruna, neretko se dešavalo. Da, ali evo, opet možemo možda doći do zaključka da u tim odnosima postoji dvostruka korist. Dakle, razni su interesi i ambicije upravo tih devojaka da se nalaze u takvim društvima. To je ono na što mi prosto ne možemo uticati, ali možemo da utičemo u tom nekom edukativnom smislu, da im stavimo do znanja i da podvučemo sve one opasnosti pod koje mogu da koje mogu da ih snađu u stvari u takvim okruženjima. Ja ne znam da li je ova devojka bila svesna činjenice da ukoliko ima njenih otisaka na tim oružjima, da se situacija može dodatno zakomplikovati. Iako ja iskreno želim da verujem da je neka njena namera zaista imala neki potpuno drugačiji kontekst. Roditelji su ti koji vaspitavaju svoju decu, a ne društvo, nego roditelje. Društvo postavlja sisteme vrednosti, a roditelji decu vaspitavaju. Znači, po meni, svako za postupke maloletnog deteta svaki roditelj mora da odgovara. Ja sam to u jednoj emisiji rekao, vezano za jednog čoveka, pa sam osuđen za klevetu. Znate, kao i Dragan Vučićević, nešto slično. Verujte. Znači, na bazi određenih činjenica ja sam nešto rekao i osuđen sam za klevetu. Ili bolje reći za verbalni delikt. Ja nisam znao da se broz povampirio u Srbiji, pa ponovo da postoji taj verbalni delikt. Ozbiljam ovo i nisam hteo da se Kruna žalim, zato što ne mogu da se žalim za nešto što nisam uradio. Znate vi kad morate da se pravdate za nešto što niste uradili, to je mnogo... Mnogo teško. Da, apsolutno. I ozbiljno vam ovo kažem. Nema ni nekog... Jednostavno nema mentalne snage da se suprosti. Kad vidim da je to montaža bila unapred pripremljena zbog javnosti i tako dalje i tako dalje. Tako da roditelji tu moraju da snose odgovornost te devojke. Da pitaju gde je vaše dete bilo u određeno doba dana. Ono živi sa vama, maloletna je, psihofizički nezrela. A verujte, oni se svim edukativnim metodama ismevaju, izbegavaju, izruguju. Znate, kad dođe neki pametan psiholog, sociolog, pedagog i priča o tome, oni se ismevaju tim ljudima. Decu koja dobro uče u školi, koja su dobri đaci, imaju sve petice, nazivaju štreberima i ta deca su izvrnuta ruglu u školama, pa čak i fizičkom maltretiranju. Da, ali nažalost... To je porodični Kruna problem. Sve iz kuće ide. Kuća daje vaspitnu komponentu, a škola daje obrazovnu komponentu. To je vrlo prosto i jednostavno. Ili bi barem tako trebalo da bude. Tako bi trebalo da bude. Da. Sad, to što mi živimo u vremenu u kom živimo, to je tako. Sad, roditelji često imaju, da kažemo, mali upliv u živote, pogotovo tinejdžerki. Verovatno postoji mogućnost da se majka bavi sobom, eto, dete je odraslo, pa sad da nadoknadi sve nešto što je možda propustila, očevi rade ili već šta god, a devojke se nađu u sumnjivom društvu i posle kad osvanu u novinama, hvate se za glavu. Roditelji, opet vraćamo se Kruna na početak. Roditelji su ti koji moraju da vode računa i da razgovaraju sa svojom decom. I da im poklenjaju mnogo više pažnje. Nije samo dovoljno poslati ćerku za punoletstvo da uradi veštačke grudi
ili da poveća, da izvinete, stražnicu, kupiti joj telefon od 1000 evra i pustiti je da šeta po gradu, to nije dovoljno. Sa decom se mora razgovarati i objašnjavati šta je dobro, a šta nije dobro. To je, ja opet kažem, sve iz kuće i od roditelja ide. To je, nema drugoga kruna objašnjenja. Da, nažalost. E sad, kod nekih teških situacija, gde su neka deca možda malo i emotivno ranjivija, senzibilnija od ostale dece, onda se mora potražiti i adekvatna psihološka ili čak psihijatrijska pomoć, što nije nikakva sramota. Kod nas i danas je još tabu tema da onaj koji ide da posavet kod psihologa ili psihijatra, da ga smatraju da je lud. Mislim, to su te naše primitivne predrasude. Da, i meni je majka mnogo toga govorila, međutim, mi mladi imamo tu jednu sponu da ne verujemo dok smo mladi. Međutim, eto, meni je mama pričala, na kraju rekla, ja više ne pričam, nešto je u tu glavu moralo da ti se uhvati, pa sad s tim znanjem... Mora na vreme da se priča. Ne možeš ti dete vaspitavati sa 18 godina ili 15, tada je kasno. Dete se vaspitava do 5. godine, prihvata dobre i loše stvari. To je zvanična psihijatrijska nauka kaže. Dosta o tome je pričao naš čuveni psihoterapeut, profesor Vladeta Jerotić, o tome je dosta pričao. Amerikanci se čak bave i sad i natalnom psihologijom. Da, i to dotle je... Dotle se otišlo. Očigledno da ima povoda. Dete mora do 5. godine da prihvati ono što je dobro i što nije loše. Moraš da ga naučiš početnim onim stvarima da razlikuje... Da zna da je ovo čaša, da ne može s ovim da nekoga udari po glavi jer će ga povrediti i tako dalje i tako dalje. Sad malo banalizujem priču, ali vam kažem da se deca moraju na vreme vaspitavati. I u tom periodu roditelji moraju dosta deci da posvete pažnje, a ne dete da im bude neka igračka u stanu. Nego moraju detetu i tada objašnjavati, usmeravati ga, na određene literalne sadržaje, kulturne sadržaje, da idu sa njim u bioskop, u pozorište, da ga vode na sportske manifestacije, da ga vode na treninge koje kakve sportske, da ga učlanuju u razne sekcije koje postoje. Hvala Bogu, mi živimo u jednom velikom gradu gde je ljudima dostupno mnogo takvih stvari. A ne ga samo izbaciti ispred zgrade i da tamo vilene kasno u noć. Ali eto, on je njima na oku sa terase. A šta oni rade, šta razgovaraju, kakve sadržaje na ovim mobilnim telefonima gledaju, to nikoga ne zanima. I to niko ne zna. Međutim, moram da vas pitam sad jednu stvar. Sasvim spontano smo došli do ovog pitanja. Šta se to dešava u razvoju mladih ljudi, u našim mozgovima i glavama, pa je sve veća želja za bavljenjem kriminalom, različitim vrstama kriminala? Veliko socijalno raslojavanje u društvu, kruna, koje postoji. Ogromno imamo socijalno raslojavanje u društvu. Jako mi je teško to da shvatim. E, pa sad, Kruna, morat ćete shvatiti, jer to je de facto činjenica koja postoji u našem društvu. Nekome je sve dostupno i omogućeno, a nekome nije, neko nije mogućnosti, Kruna, da ode u bioskop, da plati kartu, jer mu je mnogo skupa. To su ta velika socijalna raslojavanja koja postoji. Evo, pogledajte vi, Kruna, u zadnjih nekoliko godina, kada su se dešavale razne demonstracije u Beogradu povodom nekih, da kažemo, političkih događanja, neretko je da je dobar deo tih mladih ljudi koji dođu na te demonstracije iskoristi da lomi izloge i da krade patike, trenerke, razumete, i tako neku tu garderobu. A to su ona deca kojoj u normalnim nekim životnim uslovima to nije dostupno. I kažem, veliki je jaz između onih koji imaju i onih koji nemaju. Mi nemamo još definisanu i detektovanu srednju građansku klasu koja je osnov, koja je kičma stabilnosti u jednome društvu. To je veliki, Kruna, problem. Pogledajte vi koliko je ljudi ostalo bez posla. Sticajem okolnosti, znate, danas je tržišna ekonomija na sceni. Firma radi dok ima interesa da radi, dok može da zarađuje. Kad taj interes prestane, firme se zatvaraju, ljudi dobijaju otkaze i neretko imate situacije gde ljudi sa 45-50 godina ostaju bez posla. Znate vi kakva je to katastrofa za jednu
porodicu. A onda njihova deca se nađu u jednom vakumu, u jednom socijalnom vakumu, nemaju pare da se školuju, nemaju pare da idu na fakultete, nemaju pare da se druže sa svojim prijateljima na jedan normalan način, da odu na ekskurziju, da odu na neko letovanje, znate, da priušte sebi neke elementarne stvari koje su interesantne mladom čoveku. Da, ali nekako nisam sigurna da samo deca koja su materijalno ugrožena se upuštaju u kriminal. Čak postoje mnogi slučajevi, mnoge deca koje dolaze iz imućnih porodica, pa eto, ne moraju da se bave... To je već bahatost i osionost. Upravo o tome vam govorim. I onda su oni ponosni na to što su pobegli policijskoj patroli, pa su... To nije neki veliki kriminal. Znate, to bahato i osiono ponašanje je kratkoga daha. Ta deca tih, da kažem, koja potiču iz imućnih porodica, koja krenu tim nekim stopama kruna, vrlo brzo oni uvide da su na pogrešnoj strani vatrene linije. Znate, to traje kratkoga daha. Ima dosta primjera, sad nećemo glupo imenovati ljude, nije pristojno. Znate, ali su vrlo brzo oni uverili se u to. Jer oni misle da svoju ljubav prema prijateljima, ljubav prema devojkama kupuju tako što će ih odvesti u skupe noćne klubove, plaćati boce šampanjca po 500 evra i tako dalje. I onda je to kratkog daha. Onda to malo bahaćenje, ja sednem u jak, brz auto, pobegnem patroli, prođem kroz 5 crvenih svetala i tako dalje i tako dalje. Ali je ta priča kratkog daha. To je nešto, ovo su dve različite stvari o kojima smo pričali. Ovo je iz obesti, kažem, i bahatosti, iz dosade možda nekad. Upravo iz dosade. Zato što je kao mlad čovek stekao sva materijalna dobra, proputovao možda ceo svet i on ne zna šta će od besa i tako dalje. Neku svoju mentalnu snagu i fizičku neće da usmeri, na primjer, da ide da se školuje, ako već mu roditelji imaju dosta para, da upiše neki prestižni fakultet u svetu. Pa dobro, eto, na taj način čovjek sebe formira kao jednu zdravu i svestranu ličnost i tako dalje. Znači ste jedan mlad čovjek, ja sada imam 18 godina i da imam dosta novca, otišao bi na Stanford, na Cambridge, na Yale da se školujem, živeo neki život, razumete, iskoristio imućni položaj mojih roditelja i formirao sebe kao jednu zdravu ličnost koja će sutra imati zdravu porodicu. Upravo tako. Nemam ništa. Dali, ja nemam ništa da dodam. Da. Ali evo, ja ću vam pročitati sad samo šta su još teme. Da. Tortura u iznajmljenom stanu u Zemunu. Tukli ga i mučili 5 sati zbog 5000 evra. Da, dobro. Neka otmica. Sve u svemu momak je uspeo da se spasi tako što je sa terase stana pobegao. Dakle, dobro. Epilog stravičnog zločina u selu Kusadak. Jedan dečak ubio je svoje roditelje, ali zaključeno je proglašenje neuračunljiv jer ima šizofreniju. Ja sad samo čitam šta se danas govori. To je duševna bolest. On će biti podvrgnut jednom psihijatrijskom veštačenju kruna i njemu će biti određena zaštitna mera obaveznog lečenja i čuvanja ustanovi zatvorenog tipa. Pošto je tu, ako već je imao dijagnostiku šizofrenije, ako je još to neka manijakalna ili paranoidna šizofrenija, on ide na jedno dugogodišnje lečenje i kažem vam, čuvanje i lečenje, to je zaštitna mera. Nije presuda, nego zaštitna mera. Obaveznog lečenja je čuvanja ustanovi zatvorenog tipa. Toga ima i, nažalost, bit će. Jer roditelji jednostavno kad imaju problem sa detetom u takvoj situaciji, opet moraju mu pokloniti neku pažnju. Kako? Što će ga voditi na redovne kontrole, promjene? Danas postoje lekovi koji mogu tim ljudima dosta pomoći kruna, samo ako redovno idu na određene kontrole, jeste. Ali eto, ljudi se zaborave i desi se šta se desi. Šta je sad tu okidač bio u tom momentu da on pobije roditelje, to će neko njegovo psihijatrijsko veštačenje pokazati. Da, ali evo, to su naslovi danas. Jeste. A dogodila se i za malo, hvala Bogu da je ova tragedija izbegnuta, zato govorim umalo tragedije u Tutinu. Jedan tinejdžer je slučajno pucao na drugog tinejdžera. Pa to je to. Odakle toliki protok oružja među mladima? Pa da vam kažem, ima oružje, to je još od ovih bivših sukoba na teritoriji bivše Jugoslavije, ostalo je toga kruna dosta,
lako je danas doći u posjed, nelegalni posjed vatrenog oružja. Deca kod deca, to je ono opet što se vraćamo. Da. Oni su psihofizički nezreli. On hteo da se pohvali na taj način kod svojih prijatelja, zbog neznanja i nestručnog rukovanja, došlo je do opaljenja i povredio je tog dečaka. Ali zakon je vrlo rigidan i on će to kvalifikovati kao pokušaj ubistva iz nehata. Otvoreće mu se vrlo rano dosije sa takvim jednim krivičnim delom, nego eto, sva sreća, taj dečko nema teške povrede, zbrinuti u Novopazarskoj bolnici. Verovatno je to neka vrsta okrznuća bila, čim je ostao u bolnici u Novom Pazaru. Da. Sigurno da lekare znaju proceduru, nema potrebno se mi u to mešamo. Pa neurohirurgija bi morala da radi u Nišu, u Kragujevcu ili u Beogradu. Razumete da je to nešto ozbiljno. Imamo potvrđenu informaciju da je on zbrinut i da će za nekoliko dana... Da, pa to je okrznuće, nego verovatno dečko zbog traume, a i ostane malo na observaciji da se vidi da se naknadno ne pojave neka iskrvavljenja i tako dalje i tako dalje. E sad, kad govorimo o devojkama koje su preplavile strane Crne hronike u proteklih nekoliko dana, da li se sećate za onaj slučaj kada je jedna devojka, ja mislim, bila uhapšena u Sarajevu zato što je učestvovala u nekom ubistvu? Pa kruda imate, neretko od toga. Imate i devojaka koje su sklone da budu deo neke grupe obično koja se bavi određenim kriminalnim aktivnostima i da prilikom izvršenja tih krivičnih dela počine i ubistvo. Ima toga, znate. Ništa to kruna nije novo. U Beogradu smo mi toga imali, verujte, neretko. Imali smo jednu devojčicu koja je za pare jednom izvršila ubistvo. Naravno, glupo je, neću da je imenujem. Ona je živa, na slobodi je, odslužila je tu svoju kaznu zatvora. Dobila je određenu sumu novca i što je najveće što, ubila je svoga brata od tetke. Za 2000 marak. U sred bela dana na fontani. Da. Nisam znala za to slučaje. Ti nisi bila ni rodila tada. Tako da, kruna, to je to. Ima toga. Dosta devojaka je učestvovalo. Obično one služe, kako bih vam rekao, kao prikrivači. Paravani. Paravani, davanje lažnih alibija i tako dalje i tako dalje. Da. I eto, to je to. A neretko i direktno učestvuju kao direktni izvršioci. Kad je ubijen onaj kriminalac, jedan beogradski, ajde, čovjek je mrtav, ubijen je, pa mu mogu spomenuti ime. Ozbiljan je bio beogradski kriminalac Fuka Manojlović. Njega je ubio jedan dečko zajedno u društvu sa svojom devojkom koja je toga kriminalca navukla, tako da kažemo, omekšala ga u nekoj komunikaciji. Onda je taj njen momak došao, izvadio pištolj i pucao pred njom u glavu i ubio ga. Mislim, bila je direktan, je odgovarala za direktno sa izvršilaštva. Mislim, nije to kruna ništa novo. Ne, ne, jasno, nego ja prošto se svaki put se samo začetim. Pa dobro, kruma, vi ste mlada osoba i to je vama malo čudno, ali verujte, ima toga koliko hoćete. I sad motivi su različiti. Može biti ljubav prema tom dečku koji je kriminalac, velika neka ljubav. Može da bude zavisnost od narkotičkih sredstava koje on obezbeđuje, jeste... A može biti, opet kažem, taj socijalni problem koji misli da će rešiti na taj način. Jasno. Profesor, hvala vam najlepše, gospodine Popović, što ste bili... Hvala i vama što ste me pozvali.